nedelja u Savremenoj gimnaziji ove godine bila je ispunjena avanturama, sportom, izletima i sve to u svrhu upoznavanja i druženja novih đaka, ali i podsjećanje na ono što su nekad radili i stariji razredi. I ovoga puta njihove učionice su bile bez zidova. Već drugog dana škole učenici su bili na raznim lokacijama. Neki od njih posjetili su Hyde Park. Lepo je kada na početku samo idemo negdje, nije odmah pritisak da smo učionici i da učimo nove stvari. Lepo je prva nedelja da malo odmorimo. Odlično je, snalazimo se, imamo mapu i na mapi su nam tačke i te tačke su nam kao zadaci, to jest tu je profesor sa zadatkom. Ali mi uglavnom ne gledamo mapu, nego samo idemo i tražimo profesore, pa koga vidimo na njega naletimo i tamo odemo i damo zadatak da držimo. Tako je koncipirana cijela nedelja, dakle časovi van učionice, kada smo da izvedemo učenike malo napolje na svež vazduh. Učenicima je posebno bio interesantan bubble soccer. Pa bilo nam je divno i lep sportski početak, nagoveštava da će školska godina biti divna i ovako uspešna, nadam se, pošto je moj tim pobedio. S obzirom da je ovo nešto novo što sad nisu probali, ja sam zadovoljan. Mnogi su pokazali hrabrost i volju i želju da uđu u ove balone i pokažu i ravnotežu, ali i fudbalsko umeće. Već sledećeg dana učenici Savremene gimnazije posjetili su Kalemegdan i Botaničku baštu. Nalazimo se na Kalemegdanu i naša današnja aktivnost, to je aktivnost učenika, je potraga za blagom. Učenici prvog razreda su podeljeni u grupe, čime pre svega vežbaju timski rad, upoznaju se zato što su novi i snalaze se zajedno u zadacima koje ih vode od jedne do druge tačke. Trenutno se nalazimo u Botaničkoj bašti gde smo umesto u učionicama počeli novu školsku godinu i trenutno učimo o biljkama novim i slažemo neke puzle i baš nam je super i sve pohvale za školu. Da, ovdje imamo prilike na neki zanimljiv način naučimo neke stvari o istoriji biljaka, kako se zove, koje se nalaze u našoj Botaničkoj bašti i baš nam je drago što imamo ovu priliku i ovu školu da nam sve to pokaže i pruži. U toku prve nedelje posjetili su i Košutnjak, poznato beogradsko izletište i park. Tog jutra bilo je u znaku savremenih gimnazijalaca. Delo je da su veoma zadovoljni, pošto smo ovu nedelju koncipirali da izgleda malo drugačije, da bude na otvorenom, da malo izađu iz učionice, ali da opet se malo družimo, nešto naučimo, ispitamo, proučimo i slično. Veoma je zanimljiva i drugačija od ostalih škola, zato što se, da kažem, na neki savremeni način privikavamo na nove školske dane i provodimo ih u prirodi, što je jako zanimljivo, i tek se sledeće nedelje vraćamo, da kažem, učionice, tako da baš mi se sviđa. Mislim da je to stvarno dobra ideja od naše škole, zato što tako imamo priliku da se malo naviknemo i na društvo i na profesore, a ne da prve nedelje već krenemo sa domaćim i učenjem. Mislim da je to mnogo bolje. Ipak se ovdje nešto naučio, tako? Da, pa uvek. Kada smo zajedno sa našim vršnjacima, uvek naučimo neke nove stvari. Mislim da je mnogo korisno da se polako uvede u tu školsku godinu, a ne odmah 8 ujutru svaki dan, 9 časova, pošto ipak je to mnogo naporno. A bili smo na fudbalu u loptama, to je bilo mnogo zanimljivo. A evo danas smo malo na Košutnjaku i tu se zanimamo. Za kraj prve nedelje svi učenici su se tradicionalno okupili na sportskom danu u Kovilovu. Oprobali su se u mnogim sportovima i družili. Bila je super ova nedelja zato što smo se svi upoznali lepo i upoznali smo i nastavnike i svi deluju super, onako raspoloženi. Ovo nam je prijalo da budemo malo van škole, van učionice, da se malo bolje upoznamo, ipak se mi znamo samo godinu dana. Nama je bilo veoma zanimljivo i dobro smo se upoznali, razred nam je super i odeljenje nam je dobro.
Jel ne ima neko ko jedno čeka da dođe u školu? Evo ja. Pa je. Jedno čekam da krenu u školu, časovi i to sve. Jedno čekam čas istorije, ne mogu da dočekam da vidim kako je čas istorije. Mnogo volimo našeg razrednog. I je naše odeljenje, isto savršeno odeljenje i svi smo se uklopili. Ali razred je najbolji od svih nas. On je ponos odeljenja. Nakon ovih sjajnih aktivnosti idemo od ponedeljak u jedne nove pobede, radne pobede, da postavimo i te neke visoke ciljeve u pogledu obrazovanja i siguran sam da meni na tom polju isto neće razočarati. Posle svih ovih aktivnosti, sada je vreme da se uđe u učionice. Neki su se prvi put sreli, a sada idu po preko potrebno znanje u učionicama. Profesori ih čekaju tamo, spremni da sa njima podele znanje. Očekuju ih još mnogo zanimljivih stvari tokom ove godine, jer je savremena gimnazija stvarno drugačija.